Nedelja je danas. Neprijatan dan. Ovde sam ispred kuće brata i sestra Živković. Samo dobra namera, iskrena. Da ljudima pomognem. Ne ja. Već da informacija ide u javnost i da ljudi pokušaju da im pomognem. Kada su Dinčići došli u Krupac, ta borba za njih trajala je od avgusta meseca. Završena je dobro, zahvaljujući reakcijama ljudi, ali i gradske uprave. Nadica Adamović i Bojan Pešić su na kraju, naravno uz nečiji dogovor, obezbedili kuću. Tih dana kada su Dinčići došli, na našem Facebooku bilo je kritika da ima u Krupcu i drugih ljudi kojima treba pomoć. Ja sam razumeo da se radi o bratu i sestru Živković, uspostavio kontakt sa nekima, a neki su me zvali. Ja sam najpre zvao i sestra prihvatila da govore. Potom su sutradan ovde došli predstavnici grada, Saveta mesne zajednice i gospođa kmetica, napravili slike i poslali u dva medija, nama ne, televiziji Pirot i Pirotskim vestima. Potom ponovo bilo kritika zašto mene ovde nema, zašto nas ovde nema, našeg medija. Ja sam danas kupio sam tu neke ponude, kafu, sok i tako dalje, klaker, i evo došao ovde. Sestra ima pravo, zabranila je da uđem, jer ko zna zbog čega. Da li je neko rekao da Nenad Paunović ne može da uđe, ili ne znam zbog čega, tek. Ja nisam isteran, ali su mi rekli da ne mogu da razgovaram sa njima, uz kameru, ni bez kamere, i evo, izašao sam napolje. Eto, da meštani Krupca znaju da sam i ovog puta, kao i mnogo puta do sada, osetio ono što svi mi treba da osetimo, a to je empatija i briga o ljudima. Ova kuća u kojoj ovi ljudi žive je užas. Zašto se do sada čekalo da bude ovako? Ljudi u prodavnici imaju svoje priče o svemu ovome. Biću srećan ako jednog dana Milena je sestra, ne znam kako beše brat, budu živjeli dostojno ljudi. Eto, toliko. Nažalost, sve ovo je završeno mimo mog očekivanja. Znam da je brat bolestan, žena se teško kreće. Zašto postoje mediji? Mediji postoje da skrenu pažnju na dobro, ali i na ono drugo. Evo, ja u kolima imam tri kutije, i tanjira je, i mnogo toga što su ljudi sakupili i dali mi da donesem Dinčićima. Evo, ja ću sad tamo da idem. Šteta što se ovde, ispred ove stare kuće, trošne kuće, sve ovako završilo.